kada neko, uvaženi poslanici, priča o ljudima koji nemaju posao, onda zaboravlja da ga je neka zla vlast Srpske napredne stranke zaposlila u Leskovcu, pa on nije među tim nezaposlenima o kojima govori. Ali dobro, bitno da ste se vi izborili za sebe i za svoj posao, ostali građani Leskovca za vas nisu ni važni. Da znate samo da je porez na imovinu inače prihod lokalne samouprave, tako da kada napadate porez na imovinu, napadate budžet Leskovca, odnosno lokalne samouprave. Ja sam razumeo da bi vam bio cilj da taj budžet bude što veći. A daću vam jedan podatak, pošto ste dugo, sami ste rekli, u toj politici. 2012. prosečna zarada u Leskovcu bila je 31.980 dinara. 31.980 dinara. Danas je prosečna zarada 57.085 dinara. 78,5% razlika u prosečnoj zaradi. A koga lažete i obmanjujete s obzirom da ste vi zaposleni u međuvremenu? Jel je što građani zarađuju 57.000 dinara više ili manje od vaših 31? Treba da vas je sramota. A za privatizaciju zdravlja Leskovac da vam kažem, pre privatizacije prihodi su bili 19,6 miliona evra. Nakon privatizacije prošle godine su bili 28,4 miliona evra. Pa je uspešnija ili manje uspešna bila tada? A za grad Leskovac, da znaju građani Leskovca, jer nam je svaki grad važan, svaka lokalna samouprava, mi ćemo naredne godine već kroz projekat Čista Srbija krenuti sa izgradnjom kanalizacione mreže, nedostajuće kanalizacione mreže u Leskovcu. Naravno, uvaženi poslanik nije o tome ni govorio, niti zna išta o tome, niti ga interesuje, bitno da je on sebe uhlebio i da je zaradio za svoju platu, odnosno dobio platu. Dakle, 34 kilometara kanalizacione mreže bit će izgrađeno u Leskovcu. Takođe ćemo izgraditi i fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Ukupno ćemo u Leskovac uložiti za kanalizaciju 14,2 miliona evra, za fabriku za prečišćavanje otpadnih voda 16,2 miliona evra. A da ne kažem da ćemo do marta otvoriti i novi stadion u Leskovcu. Mogu da vam pokažem slike, predsednik Vučić je obišao radove pre samo par nedelja. Dakle, sa otvaranjem novih fabrika, sa ulaganjem u infrastrukturu, sa ulaganjem i u sport grada Leskovca, dakle, apsolutno nam je i Leskovac i građani Leskovca prioritet, kao što su i svi drugi gradovi u Srbiji. A vi, opet i vama da dam savjet, bolje nemojte da se javite kada, i da se javljate kada je Leskovac u pitanju i vaša nazovi briga za taj grad. Hvala puno.